vest je da ćete danas da se venčate, ne da si se već udala. A i Marko je malo zagreo, rekao je da je jako toplo, da će uskoro da bude. Mislim da priča što mislim da kao da vas navlači što se kaže, ali uopšte neće biti sad skorije, mislim ovih dana, tako da džabe. Verovatno ljudi misle jer danas sam kao mesečnica, pa kao pa da, kao da je simbolično, pa da je to. Ali mi baš sigurno ne bih namerno to uradila danas baš da mi se da bi vi pomislili, jer hoću da to baš bude onako da se ne zna. Tako da bit će tako zbog situacije i trudna, samo što se nisam porodila. Znam i super, izgledaš da ti kažem, zato smo mislili možda hoćeš da venčanje odradite sada, jer ne, mislim, super ti je linija. Mislim, bit će kad bude trebalo, ali nije danas, nije normalnih dana, tako da znate da se ne mučite džabe. Danas je vaša godišnica, tako? Ne, mesečnica. Da. Dobro. 14. Da. Da. To je danas taj datum, a nema veze sa, dosta, moram. Dobro.